Pričat ćemo mi o komšijama, ali i o njihovoj političkoj situaciji, ali ćemo pre svega krenuti od nas. Srbija je, kao i do sada, posvećena unapređenju izbornog procesa i očekujem da će predstojeći izbori proteći u fer, u demokratskim uslovima i da će glas naroda pokazati jasan put Srbije. To je poručio predsednik Vučić u razgovoru sa predstavnicima Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava zadužene za posmatranje vanrednih parlamentarnih izbora u Srbiji raspisanih za 17. decembar. Ovo je inače i poslednja nedelja kampanje. U četvrtak, u ponoć, počinje izborna tišina, a u trci za poslanička mesta učestvuje 18 stranaka i koalicija. I o tome ćemo najviše pričati u ovom delu našeg programa sa Biljanom Šahrimanjan-Obradović, analitičarkom Centra za stratešku analizu, i sa Draganom Vujičićem, on je novinar Večernjih novosti. Kako ste? Dobro jutro. Dobro jutro, predivno izgledate. Hvala takođe. Dobro jutro, dobrodošli. E, kada se pričalo, recimo, u septembru, oktobru o tome hoće li biti izbora, neće li biti, onda smo razmišljali, jao, kad nam dođe opet predizborna kampanja, šta ćemo i kako ćemo, ali evo, koji je onak utisak do sad? Poslednja nedelja u fotofinišu smo, je li bilo naporno, teško? Pa ne znam, ja sam se nekako i navikao na te kampanje, meni su 50 izbori, tako da... Koji 50? Pa tako nešto, ja sam računao preko 50, tako da sam i navikao, naučio sam malo i da se isključim i malo da se izolujem kad je u pitanju... Sorry, si naučio kako da... Pa ja sam uzeo godišnji odmor, pravo da ti kažem. A jes? Pa da. Ali pratim naravno i kažem, još dva dana ćemo vidjeti i onda će narod izaći. Kad mi pitaju šta će biti 18. pa po 17. ide 18. pa onda je Sveti Nikola, pa posle ide 20. znate, sve to tako ide. Ovo jesu značajni izbori svakako, ali kažem, ceo svet se nalazi pred daleko krupnim izborima i nama je ovo samo jedan izborni ciklus, pa ćemo vidjeti šta će biti. Kažem, od izbora u svetu, dakle od izbora čovečanstva, zavisi dalje i naša egzistencija i naša i naš pravac i naravno cele Evrope, celog sveta, i to je ono što je bitnije. A u kom pravcu ide Evropa? Pa gledajte, Evropa ide, što se mene tiče, u pogrešnom pravcu. Dakle, to je pravac ukrajinizacije Evrope na neki način. Ona je sad s jedne strane omeđena Atlantikom, s druge strane omeđena Rusijom. Ona se samo izolovala i to nije dobra pozicija za nas. Mi smo deo Evrope, mi smo uvek bili Evropa, isto kao što su Rusi uvek bili Evropa. I sada je to malo teskobno. Teskobna je situacija, ne malo, nego malo više. I ja kad gledam, sada kad gledate ove političare, ne znam, Šolce i tako dalje, i ove što govore na televiziji, to vam je ono koji iz Njegoša. Niko miran, niko zadovoljan, niko srećan i niko dovoljan. Gleda majmun u zrcalo svoje. U principu, to je to. To je taj zajhas, duh vremena. Gleda majmun u zrcalo svoje. Zaista sam ovo, što toga tiče, kaže, teskobno je. Naravno, da ne pričamo o događajima na Bliskom istoku i ostalim stvarima koje nam prete. Zašto sam pitala ovo? Zato što mi se čini da sve to u ovim izborima nije uticalo mnogo na predizbornu kampanju. Dakle, možda, ili je to moja potpuno pogrešna procena, možda više nego ikada smo okrenuti sami sebi. Da, intuitivno, znate, ovaj narod intuitivno zna da oceni vreme koje predstoji i ono šta se njemu događalo. Tako da, ovo je, mi smo, kažem, vrlo iskusan narod kada su u pitanju ovi izbori, tako da kažem, relativno, imamo, u principu, to su dve opcije. Jedna je opcija bezuslovni odlazak ka zapadu, jedna opcija je ta, koliko toliko, samobitnost, ova, što je jako bitno, i to su te dve priče, te dve vododelnice koje su pred biračima. I tako će se oni odlučivati. Super izborna godina, tako je ocenjuju svi u Evropi. Imamo izbore u nekoliko desetina zemalja, imamo izbore u Evropi, i ono što će nama nekako odrediti možda i sudbinu jesu ta dešavanja, i to je sinoć pričao predsednik, u narednih godinu dana. Dakle, ili će biti sve, koliko sam ja razumela, i bolje nego što možemo da zamislimo, ili odosmo u propast kada je reč o toj
evropskoj politici. Ali sve u svemu, jel imate vi utisak da smo se okrenuli sebi u ovoj predizbornoj kampanji? Dakle, nema više političkih partija koje, odnosno malo ih je, koje su okrenute ka spoljnoj politici kao centralnoj temi. Što se tiče tema koje su zastupljene u ovoj predizbornoj kampanji, mnogi su pokušali, pokušavaju i dalje, evo vidimo do izborne tišine, da igraju na talasu da zakosovare. Neki su uspeli pozitivno to da urade, a neki su ponovo negativno to iskoristili, nacionalno pitanje. I iskreno, ja jedva čekam 17. decembar da vidim kako je raspoloženje naroda, kakvi će rezultati biti i da li su ti koji su pokušali da zakosovare negde uspeli da ubede narodu svoju politiku i koliki je to procenat ljudi koji će da da poverenje takvim negde strankama. A u kom smislu da zakosovare? Pa da zakosovare da nam nude epove i mitove, a ne realna rešenja. Oni negde nude, po znacima navoda, kažu da će oni lako da reše teška rešenja, ali ne vidimo sa kojim koracima, sa kojim tačkama će to da urade, nego samo mi ćemo to da rešimo, mi ćemo da vratimo Kosovo i Metohiju, da ceo svet prizna da je to deo Srbije, ali ne kažu kako će oni to da urade. I to je po meni zakosovaranje, kada neko zakosovari, a nema i realna rešenja i nema tu realnu stvar šta se dešava tamo. Videli smo da su pojedini pokušali da po cvećama i po šumama negde prelaze administrativne linije, što je samo otežavanje našeg položaja. Mislite na Milicu Samenkovski, na Zavetnicu? Da, tako je. Po meni to je jedna neodgovorni su to potezi, zato što ko ide po nekakvim šumama, samo nam se Albin Kurti koji sedi u Prištini smeje, ja sam sigurna tim takvim postupcima. A šta je tu smešno? Pa smešno je zato što vi ako kažete da je to deo Srbije, zašto se onda vi šunjate po šumama, valjda odete po danu tamo pa pokušate da uđete na tu teritoriju, ako tvrdite da vam je zabranjen tamo ulazak, a ne šunjate se pod svećom i to sve prenosite na društvenim mrežama. Znači to je neodgovorno, možda je to igranje emocijama i manipulacija emocija naših građana, ali mi smo videli da ta politika nije utemeljena. Mi smo videli i bezbroj intervjua koje je imala opozicija da oni na odgovore novinara, na pitanja novinara nisu imali nijedan konkretan odgovor. Samo su govorili mi ćemo da rešimo. A kada su ih novinari pitali kako planirate to da rešite, oni i dalje nisu imali odgovor. Znači, to je ono da vi kada dolazite, vi niste spremni za tu politiku koju nudite vašim glasačima. I mislim da su se negde opozicione stranke bazirale i na prošlosti. Oni su zaboravili sadašnjost i budućnost. Vrijeme, ukoliko hoćete da budete u istoriji, u politici, znači vi morate da radite na sadašnjosti i budućnosti da biste u budućnosti ostali u političkoj prošlosti zapamćeni da ste nešto uradili. Oni su se više bavili to upravo tom prošlošću koja je prošla i koja je ostavila taj neplaćeni račun budućim generacijama, a ne bave se šta će oni da rade u budućnosti. Tako da mislim da su tu zalutali, da su tu pobrkali te lončiće, jer mi smo videli da oni ne idu ni na prave adrese u stvari koje mogu nama da pomognu da rešimo pitanje Kosova, nego idu na adrese Marije Zaharove, to je jedna gubitnička, izolovana država koja se čak ni ne pita po pitanju Kosova i Metohije, koje nije na sastancima u Evropskoj uniji, koje nije na sastancima u Vašingtonu. Znači, vi ne idete na prave adrese ako hoćete da rešite pitanje, ne idete u Moskvu, nego idete u Brisel. Šta je prava adresa? Brisel? Brisel i Vašington. Znači, to se pokazalo. Što znači da oni izgleda ne razume ni gde treba i kome treba da se obrate za pomoć. Da. Je li Brisel prava adresa za pomoć ili je Marija Zaharova prava adresa za pomoć? Kako se... Kosovarenje je do najodvratnijih izraza koje sam čuo u svom životu. Ne znam ni šta znači, ali vidim da je pogrdno i da je posprdno kada se govori o srpskoj pokrajini Kosova i Metohija. Tako da sam na neki način uređen, ono što sam čuo. Drugo, Brisel nije adresa za Kosovo i Metohiju. Adresa za Kosovo i Metohiju je Beograd i srpski narod. Naravno, nije ni Marija Zaharova, apsolutno nije ni Marija Zaharova, ali to je naš problem. I mi ćemo ga rešiti na način na koji ćemo ga rešiti, to što se neko prolazi o šumama, i to je možda jedan od pokušaja da se reši, apsolutno je politički legitimno. I to što se smeje Albin Kurti, to zaista me, to nikoga se ne interesuje. Da li se Albin Kurti smeje, da li Albin Kurti plače, u stvari ko je Albin Kurti? Mi ovde kažemo, Kosovo i Metohija, Albin Kurti je jedan Zelenski, znači jedna ličnost kao poput Zelenskog, koji će doživjeti sudbinu poput Zelenskog. Dakle, Zelenski u nekom periodu, dakle, kada izađe sa polistarovske
pozornica, to će biti jako skoro. Dakle, bit će čovjek koji će podsjećati Zapad na svoj promašaj i na svoje neuspjehe. To je Albin Kurti. Dakle, razmatrati istoriju na način na koji Biljana razmatra istoriju, da je istorija danas za danas ili budućnost danas za sutra, također je neodgovorno i dečije. Kosovo je problem srpskog naroda, Kosovo će rešavati Srbi, dakle neće ga rešavati ni Brisel, ni vašto, pogotovo ne Christopher Hill, koji ga je već rešavao 98. Znamo da rešavaju Srbi, ne bismo imali onda pa i to što vi onda pokušavate da mi kao... Pa gledajte, i to što pokušavate da mi kažete da mi treba nekoga da se uplašimo i da zbog nečega odustanemo od svoje teritorije, od svoje kuće, od svoje istorije, mitologije. Ja vas pitam, ako rešavamo mi kao Srbi, pa imamo onda konsensus, dakle, mi smo sigurni kako treba da se reši, ali to ne možemo da uradimo. Ne znam, mi smo sigurni, apsolutno, dakle, to ne uključuje proterivanje bilo koga, to ne uključuje, dakle, ovu politiku iz pojasa Gaze, tu Las Vegas politiku njihovu, što bude u Gazi, ostaje u Gazi, ne. To podrazumeva međunarodno pravo, to podrazumeva jedan period koji mora doći, da će se stvari vratiti na mesto na koje jesu, koliko svet hoće uopšte da postoji. Znate, vi ne možete da govorite poput Erdogana, ne znam, evo, završit će Netanjahu kao Milošević, ona taj način abolira izraelske zločine. Budući da niti Milošević suđe, niti Milošević činio bilo šta slično Erdogan. Također, naravno, Erdogan je relikt prošlog vremena i dakle, to je čovjek koji je, mislim, Milošević ima suđenje pravično kao što ima i Saddam Hussein i Gaddafi, a u tom suđenju učestvuje Erdogan. Dakle, i u suđenju obojici. Mi moramo se vratimo, i svet mora da se vrati međunarodnom pravu, jer kao takav ne može postojati. Ne može postojati više. Mislim, naravno, može doći do neke nuklearne razmene, katastrofe i bilo čega, ali to nikome nije cilj. I kažem, sad ovaj ceo sukob na Bliskom istoku otvorio pitanje kome je život miliji. Da li je miliji Palestincima ili Izraelcima i da li je miliji bilo kome. Život u ovakvom okruženju našem na planeti nikome nije previše. Ni previše drag, ni previše mio. Dakle, vreme, red je da se politika vrati u kanale u kojima je uvek bila, dakle, ona je uvek bila kanalisana nekim međunarodnim pravom, a ne pravilima za koje ne postoje pravila. Dakle, to će se dogoditi, ja sam ubeđen da se to dogoditi. Jel mislite da ne postoje pravila danas? Pravila i tekako postoje, da ne postoje pravila, vladao bi haos na celom svetu, zato što mi ne možemo da ignorišemo pojedine ljude poput Albina Kurtija. On je tu, mi sa njim treba da pregovaramo, moramo da razgovaramo u takvoj smo situaciji u kakvoj jesmo. Nas ne treba da zanima to što on ništa ne radi, to što on stalno izaziva neke određene trzavice. Mi treba za tim pregovaračkim stolom kada sedimo u Briselu ili Vašingtonu da dobijemo neku određenu pobedu za naš narod na Kosovo i Metohiji. Kome se to činilo malo ili mnogo, to je na svakome da tumači kako on hoće, ali rezultati su tu. Naša strana pregovaračka što se tiče predsednika Vučića ozbiljno je shvatila sve što se dešava na Kosovo i Metohiji, ozbiljno je shvatila da mora sa tim čovekom da dođe do nekog kompromisa. Ukoliko on ne želi kompromis, opet to nas ne treba negde da zanima kada su na stolu neke druge ponude za naš narod. Ali se slažete s ovom tezom da je on suštinski Zelenski, završit će isto kao i Zelenski, na kraju odbačen. Jel se slažete i da će Zelenski tako završiti i da li vidite tu paralelu između njih dvojice? Meni se iskreno ta paralela apsolutno ne dopada, niti sam pristalica toga, zato što ako je Kurti Zelenski, ko smo onda mi? Znači moramo da se nadovežemo i na to pitanje, zato što Volodimir Zelenski je neko koji je sada definitivno ušao u istoriju kao čovek koji nije odustao od svoje države, kao čovek koji nije pokleknuo pred drugom svetskom vojnom silom, kao čovek koji nije napustio svoju zemlju kada mu je nuđen avion za evakuaciju, nego je rekao dajte mi pomoć i naoružanje, a ja ću da odbranim svoj narod. Znači onda Zelenski mi vidimo negde u svetu taj sveto primer vladara i lidera koji je ostao u svoj narod
narod koji nije pobegao i napustio ga. Sa druge strane, mi vidimo da što se tiče njenih zapadnih saveznika, one će njoj pomagati do kraja i ukoliko bi ukrajinski glas sada utihnuo, to znači da ne bi postojalo možda ni Ukrajine, a ni ukrajinskog naroda, zato što bi Rusija to sve uništila. Znači, Vladimir Zelenski je neko ko se bori. S kojim ciljem bi to uništila Rusija? Pa uništila bi zato što ne bi postojala ni Ukrajina, ni njena državnost, ne bi postojao ni državnik na njenom čelu koji bi u stvari sprovodio politiku koja je volja njenog naroda, ne volja Kremlja, jer negde je došlo do tog sudara interesa u tom delu sveta, zato što Ukrajina nije tela u stvari da se prikloni ruskoj orbiti, nije tela da bude deo ODKB-a, deo Evrazijske unije, nego je tela da bude deo Evropske unije, odnosno njeni građani su to želali i oni jesu imali Majdan zato što su bili iznevereni po pitanju članstva u Evropskoj uniji, njenog lidera koji je pokušao da taj sporazum ospori. Znači, oni su kao narod već odavno svesni bili 2014. godine da njima sudbina nije u ruskoj orbiti, nego da im je sudbina u evropskim porodicama. A onda kada je Moskva osetila da je tu njen, u stvari njena ruka ne može da dosegne toliko baš duboko i daleko u Ukrajini, pokušala da izazove ratovi, da izazove nemire. Oni su 2014. godine to uspeli sa Krimom, nakon toga smo došli do 2022. godine gde smo videli da Volodimir Zelenski je čvrsta ruka, možda ne znam je on neko koji je mladi lider u stvari, koji nije želeo da izigra to poverenje koje mu je njegovo stanovništvo dalo na izborima i bori se. Vidite, on tu nije negde sam. Vidimo da se njegova supruga takođe aktivno uključila u diplomatiju, da aktivno sa njim ide na sve te događaje, da aktivno takođe i ona pokušava negde da dobije pomoć koja je potrebna Ukrajini, tako da njih dvoje su par koji zaista jeste negde primer svim ostalim liderima koji će da dođu posle Volodimira Zelenskog, i on je naravno večan. Ali da Amerika ima sumnje u Ukrajinu, mi to možemo samo da otklonimo zato što Amerika je sada izdvojila 100 milijardi dolara pomoći za Ukrajinu i što se tiče u vojnom naoružanju. Vidimo da Volodimir Zelenski sad ste mi mnogo tema, ste mi otvorili, pa sam se negde sam se izgubila. Kakve veze sad ima žena sa Amerikom? Pa ima veze zato što je ona uključena u tu diplomatiju. Dobro, to mi je jasno, ali što potencirate nju? Pa spomenula sam zato što su oni pokazali da su oni kao porodica jedinstveni, jer je sada svakom ukrajinskom vojniku u tom rovu koji je tamo na bojnom polju važno da zna da ima podršku i lidera te zemlje, ali da ima podršku i jedne majke, u stvari, koja je njegova supruga, zato što su oni ostavili svoje majke i svoje supruge u domovima da čekaju da oni oslobode državu od okupatora kao što je Ruska Federacija. Zato je važna ta cela slika da ukrajinski vojnik u rovu zna da je država uz njega, da on ima leđa i da ima u stvari jednu motivaciju da se bori protiv agresora koji je okupirao njene teritorije, uništio njihove domove, uništio živote njihovih porodica. Mnoge majke i žene su izašle sa teritorije Ukrajine, a nameravaju da se vrate. Znači, to je cela slika koju Ukrajina šalje prvenstveno naravno svetu, ali i svakom vojniku koji se nalazi ispred ruskog tenka, ispred ruske rakete, ispred ruskog okupatora. Znači, to je jako bitno i iskreno oni su pokazali da mogu zajedno kao porodica negde da izvojevaju tu pomoć i pobedu, jer niko na zapadu ne sumnja ukrajinsku pobedu. Mi vidimo da sa druge strane negde Rusija sada i je objavila da od 11. decembra svi koji imaju pasoš za putovanje, da taj pasoš moraju da dođu da predaju, da li MSP-u, da li MUP-u ili FSB-u. Znači, oni su došli do tog trenutka da sada ljudi koji imaju pasoš za inostranstvo, jer oni imaju podeljeno pasoš za unutrašnje putovanje i pasoš za inostranstvo, da moraju da predaju. Znači, to dolazimo do toga da se oni spremaju za neki novi talas mobilizacije, ali se plaše da će vojno sposobni muškarci da odu iz zemlje. Tako da tu su neke određeni problemi koji su, hvala Bogu, negde daleko od nas, ali i tekako utiču. I daleko i daleko i blizu. Želite nešto da... Nisam mogu da ispratim ovu misao, nikako. Dobro, Kijev mora da Rusiji ustupiti teritoriju. U interesu i Amerike i Ukrajine jeste zaustavljanje borbi. Dodatna pomoć Kijevu neće promeniti ništa. Šta to 61 milijarda može postići, a 100 nije? Svi sa mozgom u glavi znaju da će se sukob završiti. Ne radi se 61, radi se 246 milijardi koje je dobila. Pa ovo kaže senator J.D. Vance. To je senator, a to su američke pare. 244 milijarde koje je Ukrajina dobila, zamisli šta bi se dogodilo da se nije ratovalo sa 244 milijarde i koliko bi taj narod bio srećan. Zamislite šta bi se dogodilo, recimo, da rat se nije uopšte dogodio, kao što nije smeo, kako bi Ukrajina bila. Zamislite da je rat stao, ne znam, u martu kada su bili prvi mirni pregovori u Moskvi. Zamislite da je, recimo, da su minski dogovori ispoštovani 2014. i 2015. i rezolucija Saveta bezbednosti 2202.
od 2202. Zamisli šta bi bilo da je onim u aprilu rat stao, kako bi Ukrajina danas izgledala. Znači, sluga naroda je iselio negde preko 22 miliona ljudi, ostalih je 18,5 miliona, 10,6 miliona su od toga penzioneri i sluga naroda i njegova žena su najzaslužniji za to i, kažem, nisam mogao da ispratim ove konkluzije iz prostog razloga što vidimo šta se događa sa Ukrajinom. Je li izgubljen rat u Ukrajini, kao što kažu? Pa danas je, gledajte, bit će u januaru. Zelenski ima ove sad na Malti, ima neku mirovnu konferenciju. Koliko vidimo, oni će u januaru da idu u Ženevu. Ženeva tu ima neku kao simbolično, nešto će da ponude, ali, znate... Ko će da ponudi nešto? Pa, verovatno Ukrajina ili Kijev, ali, kažem, ne vidim zašto, ne vidim da će Moskva razgovarati sa proksi ratnicima, razgovarat će sa onima koji su počeli rat i koji ga finansiraju i koji ga postiču, a to je pre svega Vašington. I da se vratim, ponovo kratko ću, pogledajte samo Šolca i, kažem, pogledajte samo Makrona i način, oni zaista više ljudi ne znaju, oni su sada, nije im prošlo juče taj novac za Ukrajinu, to je nekih 50-ak milijardi za 4 godine, odnosno Mađarska je blokirala sve to, i ne samo Mađarska, nego i Austrija i Slovačka, dakle ne može to jedna zemlja da blokira. Kažem, ajde da se nadamo januaru, da se nadamo nečim racionalnom. Nekom miru u januaru. Pa da se, pa bilo čemu da se nadamo, samo da se ne gine. Kada kažete samo da se ne gine, onda stižu vesti da je počela nova ruska ofanziva u svim oblastima duž linije fronta. To, dakle, poručuju iz Ukrajine. Zaharova kaže, kraj rata nije ni blizu. I sve u redu da oni imaju svoje izjave koje će negde i podsticati njihove ljude koji su na ratištu. Ni na šta ne bi vjerojatno ličilo da izađe Zaharova i sad kaže da, evo, planiramo da se rat završi. Ali da li je ovaj rat nekako stavljen pod B? Da. Pod C možda čak. Yes, više se priča o Kini, mnogo više o poziciji Kine nego o bilo kom ratu koji se trenutno vodi. I stvarno se pokazalo svako najavi, čudo. Da. To je rat koji je u najavi, imamo ovaj rat koji je u Gazi. Dakle, taj rat, ovo je sada svesno zamračenje tog rata u Gazi, između ostalog zbog ogromnih žrtava i zbog upotrebe zabranjenih ubojnih sredstava, upotrebe recimo veštačke inteligencije u odabiru ciljeva. Prvi put se koristi veštačka inteligencija. Izraelci koriste program Habsbora. Dakle, to je program gde su oni uneli ciljeve i dakle sve što poleti, što leti iznad Gaze, na neki način te avioni, helikopteri, dronovi ne sleću, nego biraju cilj, a ciljevi mogu biti ciljevi moći, tako da imamo 86 bolničkih kola, imamo, ne znam, 12 muzeja, imamo najstariju džamiju, treću pod... Znači, to su sve ciljevi koji su... Znači, mi sad govorili, to je jedno zamračenje tog zločina, imate cinično objašnjenje, pa šta, nisu ubili ni 1%. Znači, u pokušaju da se zamrači to, mi sad imamo reflektor uperene ka Kini i recimo situaciju koja je ironična da Filipini disciplinuju Kinu, najsiromašnija zemlja na svetu, šalje svoje brodove u Tajvanski Moreus da disciplinuje Kinu. I imamo priču, naravno, iz Vašingtona da će se veštačkom inteligencijom ratovati protiv Kine. To je jedan način na koji Amerika funkcioniše. Dakle, pokazalo se da naša tehnika nije kako smo je predstavili. Pokazalo smo, svi naši ratovi su bili pogrešni, sem ovoga sada što vodimo. Naše oružje nije tako, ali ovo novo oružje, ovo je nova veštačka inteligencija koja će automatski ratovati protiv Kine, to je nešto, to je ono Sam Altman i opšta, to je ova priča iz novembra, opšta veštačka inteligencija koja će sama proizvoditi i rešenja, i zaključke, i ratovati sama, to je ono što će Amerika postići za 1 do 5 godina, e onda je Kina nastradala. Naravno, to je jedna priča koja ide otkad je Sjedinjenih Američkih Država i otkad je krenuo taj veliki pad hegemona. Krenuo je 99. godine sa našom zemljom, kada je srušeno međunarodno pravo, apsolutno, i mi od onda imamo to što imamo. Dakle, imamo ratove u kojima je rat protiv terorizma, gde je 37 miliona iseljena, 4,5 miliona pobijeno, imamo Ukrajinu koja je 20 miliona iseljena, imamo našu krajinu, imamo naše Kosovo koje je iseljeno, imamo ovaj nesrećni Azerbejdžan
To su sve ratovi koji su izašli iz tog sveta pravila. Dakle, to je taj svet pravila koji se pojavljuje 93. a 99. nastupa na toj velikoj političkoj sceni i tako da kažem ono što je ratni zločin, recimo što je bila blokada Sarajeva od strane Srba, to je ratni zločin, a ono što se događa recimo 70 i nešto godina u Gazi nije. I to su ta pravila koje Biljana zna da postoji, kako funkcionišu, a niko drugi ne zna. I dakle, to je ono zašto sam ja ubeđen, ne samo ja, nego ceo svet je ubeđen. Dakle, i Rusija, i Kina, i Indija, i 88% sveta zna da planeta može funkcionisati samo tako ukoliko se dogovorimo i ukoliko uspojimo novi svet prava. Da li vidimo samo da evo, ako se osvrnemo u Evropi, šta se događa posljednjih 20 godina, da su tu negde ratovi između zemalja članica, znači bivšeg Sovjetskog saveza. Znači to su Ukrajina, Gruzija, Rusija, Azerbejdžan i Armenija. Što znači da kada se raspao Sovjetski savez, ovo jeste dokaz koliko je unutra bilo, unutar Sovjetskog saveza bilo problema i koliko je ostalo problema kada se Sovjetski savez raspao, da sada sve te zemlje negde pokušavaju ratovima da reše neke određene stvari i neke da uzmu stvari teritorije koje ni sami ne znaju zašto će da im služe, sem što vidimo da tu narod u stvari ima strah. A šta je u stvari Evropa, evo, od te 99. godine, pa da ne kažemo od 90-ih i od početka 90-ih, dobila raspadima velikih zemalja, dobila ratovima na teritoriji određenih zemalja, krenemo od bivše Jugoslavije, dakle, izbeglice su preplavile Evropu tada. Imamo Ukrajinu, Rusiju, dakle, izbeglice opet preplavile Evropu, da ne pričamo o Siriji, Iraku i tako dalje. Šta Evropa dobija tim rasplamsavanjem požara na određenim teritorijama i praktično naseljavanjem ljudi koji nisu inicijalno rođeni u tim zemljama, Nemačka puna migranata, Francuska, da ne pričamo, još od pre 90-ih. Dakle, zar to nije Evropu sve samo koštalo? Evropa je negde, kada se vode ratovi, pokazala da i tekako želi da primi izbeglice koje su morale da napuste svoj dom zbog ratova. Pitanje je tu u stvari šta su zemlje dobile koje su pokrenule te ratove. Mi vidimo da na tim teritorijama ne vlada niti mir, ne vlada niti blagostanje, nego vlada nemaština i jedna određena nesreća ljudi koji su se ili nastanili na tu teritoriju ili su ostali da žive posle ratova, zato što mi vidimo da su to uglavnom siromašne države. Da one vode... Jugoslavija bila siromašna? Pa Jugoslavija nije više mogla da izdrži kao taj sistem, kao ekonomski sistem i politički savez. Videli smo da su također bile određene razmirice i razilaženja u zemljama unutar također Savezne republike Jugoslavije, da to više nije bilo održivo da bude kao federacija jedna određena komponenta. Negde su se oni istovremeno i Jugoslavije i Sovjetski savez su se raspali, ali tu vidimo da jedine tu država, na primjer recimo poput Republike Srbije, ona je negde ostala siromašna i ostala je također imala rat 99. i ostala je pod sankcijama i niko nije imao tu, niko nije pritokao u pomoć, nego su se svi obrušili na nju i svi su i nekako kliknuli to dugme i glasali za uvođenje sankcija. Sa druge strane vidimo da također ove druge siromašnije zemlje poput Gruzije i Armenije isto tu su tako ostavljene negde po strani i svi su mislili da mogu da ih napadaju zato što su siromašne i da one neće moći da se odbrane, a za cilj te države ništa nisu dobile. Ruska federacija kada je ušla u Abhaziju, Osetiju i na Krim, ona ništa nije uradila da tom stanovništvu koji tamo ostao da bude bolji život. Isto tako sa druge strane što se tiče Azerbejdžana i Nagornog Karabaha, ljudi koji žive u Nagornom Karabahu, mislim sada niko više tamo ne živi što se tiče Jermena, kada budu dolazili Azerbejdžanci na toj teritoriji neće ništa posebno da se desi. Znači to su situacije da mi hoćemo teritorije, a ne znamo šta ćemo sa tim teritorijima zarad nekih svojih viših ciljeva i nekog velikog sveta. Mi vidimo da i muslimanski svet ima negde tendenciju da bude veliko carstvo muslimansko, a sa druge strane imamo i Rusiju koja također mašta da ima rusko carstvo i Sovjetski savez. Znači to su negde te ambicije koje su pokretači ratova i malo je ružno govoriti da zemlje koje su napadnute, da neko njih huška da one budu napadnute. Da li Ukrajina, Gruzija ili Armenija želi da bude napadnuta? Pa mislim da nijedna zemlja to ne želi, nego su one siromašne i nemoćne. To je problem što nju napadaju
trostruko ili petostruko jače države. Da, ali ovo što kaže Vuja, dakle, zamislite da je toliko desetina milijardi upumpano u Ukrajinu u mirnodopskim uslovima. Kakva bi to zemlja bila? Pa, je li ima neko pametan na ovom svetu ko će na taj način da razmišlja? Ili kad se kaže nema se dovoljno para, onda kada gori i tekako vidite da ima dovoljno para. Dakle, da se šalju desetine milijardi za pomoć Ukrajini u ove, skoro sad će, evo, dve godine još malo rata. Što se tiče Ukrajine, njena situacija u zemlji nije bila dobra ni pre ovog sukoba. Znači, nivo korupcije, stepen korupcije je bio jako veliki i nijedna zemlja neće da ulaže negde novac u zemlje gde zna da može taj novac da ode ne u te svrhe koji je namenjen. Znači, potrebno je da prođu neke određene reforme i da prođu određeni procesi. Znači, ali zamislite nivo korupcije u ratnom stanju. Pa, rat je nešto drugo. Ako je u mirnodopskim uslovima bio na visokom nivou. Rat je nešto drugo zato što je Ukrajina tražila pomoć da se odbrani od agresora. To, znači, to su dve različite stvari. Ukoliko vi spašavate živote, kada spasite jedan život, vi ste uradili mnogo toga. Kada vas napadne najjača sila sveta, vi nemate čime da se branite, onda vi idete i tražite pomoć. Da li ćete tu pomoć dobiti ili ne? Ovde se pokazalo da je Ukrajina dobila. Što nam pokazuje? Da ukrajinsko rukovodstvo godinama unazad nije sedelo samo i čekalo da ga Rusija napadne, nego je ono radilo na svojoj diplomatiji, na svojoj spoljnoj politici, da negde ako dođe do ovog trenutka da ona ima svoje saveznike koji će da stanu u njenu odbranu. Ali sada ćemo vidjeti da u stvari Ukrajina će negde postati sada jedna možda čak i od najvažnijih zemalja što se tiče Sjedinjenih Američkih Država koja nije članica NATO-a unutar Evrope. Znači, oni će biti ta okosnica, jer ukoliko Ukrajina pobedi u ovom ratu protiv Rusije, onda će značiti da je Ukrajina pobedila u stvari demokratiju, da je demokratski svet pobedio, da nije pobedio diktatorski svet, da se je pokazalo da nije bitno koliko imate tenkova, nego je bitno koliko vi imate u sebe saveznike. Vidite, ja uopšte ne sumnjam da kada Ukrajina, ako uspe da pobedi, da će Ruska federacija da negde nama propagira priču da nije Ukrajina pobedila, nego da su oni nju pustili da ona u stvari pobedi, da oni samo ne bi bili negde gubitnici. Sve dok mi imamo izjave od Marije Zahareve, od Peskova, da ova njihova, kako oni kažu, specijalna vojna operacija ide po planu. To znači, do sada se pokazalo da je Ukrajina na dobrom putu, jer oni stalno kada govore da sve ide po planu, oni su se povlačili iz Bahmuta, oni su se povlačili iz Hersona, oni su se povukli iz Kijeva. Što znači, svaki put kad vi čujete tu izjavu, znajte da ukrajinska vojska ima određene dobitke i pobede na bojnom polju. Da, evo, da zaključimo priču. Pa, ne znam kako da je zaključen. Pa danas su ti razgovori u Vašingtonu, pa ćemo da vidimo. Posle susreta sa Bajdenom, Zelenski ima susrete i sa predstavnicima ove velike kompanije koji su kupili zemlje u Ukrajini, Cargill, DuPont, Monsanto i tako dalje, gde će se odraživati sudbina Ukrajine. Kao što znate, septembra prošle godine cela Ukrajina je prebačena na njujoršku berzu i data je da se trguje sa njom. Dakle, Ukrajina odavno nije zemlja ukrajinskog naroda, niti pripada Zelenskom. Dakle, novac je uložen, vidjet ćemo šta će biti s tim i od toga će zavisiti ti januarski razgovori i dogovori. A očekujete privođenje kraju? Pa, ovo je sada deo te ukrajinske priče. Imate sada rusku priču koju ova priča ne obavezuje i Rusija nije slučajno u što vrati. Specijalna vojna operacija se nije dogodila slučajno. Sami znate da je ubijeno 16.000 ljudi od 2014. godine. Postoje izveštaj OEBS-a na dnevnom nivou, još su na internetu, mogu da se vide ko je kršio primjer, ko je ubijao ljude, zašto je ubijao ljude. Upravo je završeno suđenje, evo prošle nedelje je završeno suđenje u Kijevu za Majdan, dakle da je suđene petorici ljudi iz Berkuta, to su bili oni Janukovićevi specijalci koji su navodno pucali na demonstrante, na opoziciju. Oslobođeni su ljudi, pošto nisu pucali oni, pucali su ovi Poljaci koji su uvezeni iz Poljske da naprave sve to. Dakle, to ide nekim svojim tokom, ali kažem, ovo je ukrajinska pozicija, ruska pozicija, jer rusku poziciju zapadi ne pita i jednostavno, a Rusi se i ne trude nešto da im objasne, tako da ćemo da vidimo. Ali kažem, bilo bi dobro da prestane rat, jer ovo je zaista, to su reke krvi, to je močvara krvi i potpuno je
nemoguće više gledati kako padaju oni dronovi, kako ubijaju ljude, kako se oni tenkovi raznose. Sve su to nečije djece. A kreće i kampanja, odnosno već je i krenula kampanja za američke izbore koji su za godinu dana. Pa jeste, da, tamo će se dogoditi i tamo se događaju krupne stvari, tako da ćemo imati najvjerojatnije Gavina Newsoma za predsjednog kandidata, budući da je Biden posle ovih optužnica, sad najnoviji protiv Trumpa i svega ostalog, otprilike diskvalifikovan. Ko je taj čovjek? Način. Gavin Newsom je jedan od najboljih đaka Davosa, dakle, kao što je Ursula von der Leyen i oni su otprilike ta jedna opcija, ih je ovu vidi kao šeficu NATO-a, njega vidi kao šefa Amerike, čovjek je guverna Kalifornije. Kalifornija je počela cijela Davoska revolucija, sada baš u Kaliforniji je dignuta optužnica protiv Huntera Bidena, odnosno još uvijek se ne ispituje koji su to biznisi bili koji su njemu donali pare i da li je gospodin 10% dobio svoje deo, ali kaže to je dovoljno da recimo Gavin Newsom ispliva i da bude protiv kandidat ovom čovjeku za koga se također ne zna da li će biti ili neće, ali gledajte, ja nisam sad ni pro-Trumpov, ni tataman posla Gavin Newsom, oni imaju ozbiljnu političku krizu, ja sam ubeđen da je Trump isto čovjek političke prošlosti, nažalost. Da, ali se isto tako priča da bi Biden mogao ponovo da se kandidira. Nema šanse. Apsolutno nema šanse i to bi bilo baš onda ponižavanje svakog Amerikanca. Vi znate da je Joe Biden jedini čovjek koga ni jedan imitator, pa ni Zelenski ne može da imitira iz prostog razloga zbog njegove kognitivne lucidnosti. Dakle, to je čovjek koji nije više za politiku. Krenuli smo ovaj razgovor tako što sam rekla, nismo mnogo pričali o stvarima koje se dešavaju mimo Srbije u ovoj predizbornoj kampanji i završili smo i na Ukrajini i na Americi. Hoću da se vratim na Srbiju. Dakle, kada se priča o demokratskim uslovima, kako vi očekujete atmosferu na sam dan izbora 17. decembra. Jel očekujete da će u Srbiji sve biti u redu, mirno, izađemo na izbore, glasamo, čujemo koji su rezultati i shodno tome se dalje formira vlada na nivou Republike, pa onda grad, lokali, Vojvodina? Iskreno nadam se da oni koji budu doživjeli poraz da se neće ljutiti, da će taj poraz prihvatiti dostojanstveno i da će vidjeti šta mogu da urade sa tom količinom glasova i procenta koji su oni dobili, da iskoriste na najbolji mogući način, zato što sve ostalo drugo bi bilo pogubno za njih, jer vi morate da vidite kako ćete u naredne 4 godine da iskoristite to poverenje koje vam je dalo biračko telo i šta ćete da promenite u vašoj politici, da razgovarate sa narodom, da vidite da tu politiku poboljšate i usmerite ka onom smeru koji je građanima i građankama potrebno. Negde smo videli da su opozicijne opcije najavile već da će oni navodno da izgube ove izbore zato što će da budu namešteni, međutim vi ukoliko izađete i kao istraživački novinar na ulicu i pitate građane za koga ćete da glasate, tu narod može jasno i transparentno da vam kaže čiju političku opciju podržava, ali ovde više mislim da sada kada smo došli u 2023. godinu, da više nije tu toliko bitno politika stanovniku, nego da je bitno da ono što neko kaže na toj lidera koje političke neke partije, da te svoje predizborno obećanje ispuni negde u budućnosti i da je narod već negde stekao tu sigurnost. Za sada barem imamo jednu političku opciju koja u stvari svoje predizborne kampanje ispunjava. Zato što... Na koga mislite? Pa mislim na Srpsku naprednu stranku, jer negde gde su to stvari koje vi možete da opipate. Znači, vi ne živite od vetra, vi ne živite od vazduha, nego vi živite od plata, penzioneri žive od penzije. Dobro, a konkretno, šta SNS poručuje na ovim izborima? Pa SNS poručuje nova radna mesta, to pod broj 1. SNS poručuje da neće međunarodnoj zajednici dozvoliti određene pritiske. SNS poručuje da će biti povećanje plata i da će biti povećanje penzija. To su one neke osnovne... Znači, obećavaju bolji život. Bolji život, tako je. Šta obećava SPS? Pa SPS obećava da neće uvesti sankcije Rusiji, da neće Srbija ući u NATO. Znači, to su one neke stvari koje ne utiču na život građana. To su neke stvari koje ne poboljšavaju životni standard naše države. Znači, to su sve neke stvari koje su u vazduhu. Dobro, kao koalicioni partner SNS-a u svim prethodnim vladama i u vlasti, da li
se namerno sklanjaju od teme ekonomije i to prepuštaju naprednjacima ili mislite da to njima uopšte nije u fokusu? Pa oni negde proteklih godina su se usaglašavali sa politikom Srpske napredne stranke zato što, hajde da se ne zavaravamo, i Ivica Dačić je neko ko je prepoznao moć i jačinu Briselskog sporazuma, neko ko je takođe prepoznao koliko znači direktne strane investicije. Naravno da će se sa svime time oni usaglašavati zato što njima i jeste cilj da takođe bude naravno bolji životni standard, ali predizborna kampanja je nešto drugo. To je već negde vidimo da određene stranke, pa i SPS takođe igra sa emocijama građana, dok SNS jasno i transparentno kaže šta je to ono što treba svakom građaninu. Znači, ova visoka politika, time se oni svakako već bave i time smo videli da oni za sada na tom testu nisu pali u međunarodnoj zajednici. A ovo je nešto već mnogo komplikovanije, jer vi da biste imali, mora narod samo da razume, vi kada dovodite direktne strane investicije, to znači da ste vi onda dobro pozicionirani i prepoznati i procenjeni u međunarodnoj zajednici. Znači, to jedno bez drugog nikako ne može. Znači, to su negde spojivi sudovi. Ajde, i za vas isto pitanje. Dakle, šta je to što obećava SPS i SNS? Dobro, SNS vodi ekonomsku politiku i vodi strane investicije, dok ove zadnje dve godine Kina je najveći strani investitor. I ljudi to vole. Ljudi to vole i opipljivo je, i vidljivo je, i tako dalje, i tako dalje. Ljudi jednostavno osjećaju da su infrastrukturni projekti pravi projekti. SPS je u ovoj vladi, kažem, nije vodio ekonomski resor, ali Ivica Dačić je zabeležio zaista velike uspehe od priznavanjem Kosova. Mi sad imate 111 zemalja i ovaj novi talas koji će biti u 24. Dakle, isto garantuje neki 15-20 zemalja. Znači, to je postavljanje jedne pozicije Srbije u nekom budućem razrešenju kosovskog čvora. Dakle, i jedni i drugi imaju podeljen posao u vlasti. Sada vidjet ćemo, znate, uvek su kod njih, kada su predizbor, uvek su neke čarke, uvek su oni nešto svađaju između sebe. Ali ja to nekako računam da je to zalog. Da je to zalog za buduće podelu kolača, ali nadam se da će ostati u koaliciji. I sada, kažem, ta koalicija... Kune se Dačić, dakle, mislim, malte ne žargonski, jel, danima preko medija da neće nikada izdati Vučića, da neće sa Đilasom. Evo, kaže, SPS može sa Đilasovcima samo preko mene mrtvog. Dakle, dok sam ja na čelu stranke, nećemo praviti dil sa Đilasom i drugima koji vode antisrpsku politiku. Suštinski se slažemo oko glavnih pitanja sa SNS-om i želim da nastavimo saradnju, jer je to u interesu Srbije. Ne možemo mi da potremo zasluge političara za SPS-a kao deo tima, manjeg deo tima SNS-a. Zaista ne možemo, kažemo, iz spoljne policije, u ekonomskoj policiji. A ko želi da potrete rezultate? Pa to su sad njihove međusobice koje su malo ovako nama i smešne, ali, kažemo, oni su jednostavno se kristalisali kao prirodni partneri. Ali, kažem, nikad... Jesu prirodni? Pa prirodi se, evo, koliko su već dugo zajedno, 2012. godine, imamo, to je 11. godina, imaju rezultate sada. Naravno, postoje oni koji su nezadovoljni i sa jedne i sa druge strane, hteli bi nešto više, hteli bi sebe umjesto njih, ali to je normalno. A jel ne očekujete, pričalo se mnogo u poslednjih godinu dana o tim prirodnim i neprirodnim koalicijama koje bi mogle da se prave u budućnosti. Jel očekujete da bi... Ukoliko, recimo, SNS, pričamo samo o republičkom nivou, ispuni očekivanja svih istraživanja koja smo videli u prethodnom periodu, jel očekujete da bi eventualno, osim, naravno, Saveza vojvođanskih Mađara, što je prirodna koalicija, da bi tu mogao neko drugi da se pojavi kao potencijalna koalicija i ko bi mogao da zameni SPS? Pa gledajte, ja stvarno ne vidim, ali nisam nešto previše stručan za tu našu unutrašnju politiku, stvarno ne vidim i bilo bi, verovatno bi bilo iznenađenje za našu, za ovu domaću političku scenu, budući SPS opet ima tu jednu bazu starijih glasača. Mnogi ti stariji glasači su iz SPS-a prešli u SNS da glasaju i to su najpouzdaniji. Sada to treba proceniti. To treba proceniti i oni to koji znaju da rade. Pa da, nego vas čisto pitam, jel vi vidite? Pa ne vidim. Ne vidim, zaista, kažem, 11 godina oni rade relativno dobro ili relativno loše kako se gleda, ali rade zajedno i ne možemo to sporiti. Jel vi vidite?
A iskreno što se tiče, videli smo da SPS se uvek negde priklanja strankama koje su većine, zato što su oni ti koji su naredni, koji imaju tih 10 ili 12 standardnih procenata. Negde je tu došlo malo, videli smo, do trzavica u prethodnih dve godine, ali svakako vi morate da imate u sebe neku stranku u kojoj već imate izgrađeni odnos, u kojoj imate poverenje da će da sledi vašu politiku, da neće da ide baš toliko levo ili desno, a to je SPS negde i pokazao. E sada, mi neke stvari možda ne znamo baš šta se dešava unutar tog samo kazana i koji su to sastojci koji se dodaju, ali zasigurno jeste svakako Ivica Dačić krenuo tu diplomatiju od priznavanja Kosova, to je njegova politika, dok sa druge strane mi vidimo da je politika Srpske napredne stranke put Srbije u Evropsku uniju, što neki iz SPS-a ponovo pokušavaju da ospore i kažu da nama tu nije mesto, ali vidite, oni i dalje negde tu funkcionišu. Mislim da za sada neće biti tu nekih drastičnih promena. Ne očekujete nove koalicije postizborne ukoliko SNS osvoji većinu? Pa iskreno ne, zato što smo mi sada u takvim vremenima da moramo da biramo i mislim da i oni to prepoznaju, ono što je stabilno i što je sigurno. Zato što nam tek slede, ja mislim, novi izazove. Ove prve dve godine sukoba i rata u Ukrajini, to je tek početak. Tek će doći komplikacije kada se taj sukob završi. 3. aprila prošle godine, dakle, smo glasali poslednji put i tad je pravo glasa imalo 6.502.307 birača, ove godine 6.500.165, to je za nekih 2000 i nešto manje glasača imamo. I prošle godine izbore je pratilo rekordni 5.218 posmatrača iz 9 domaćih organizacija i 531 strani posmatrač iz 23 organizacije, dakle udruženja, delegacija pojedinih zemalja. I sad je pitanje koliko ćemo ih imati ove godine, ali sve to, svi oni koji će doći, a najavljuje se i dolazak Viole von Kramon, pa se najavljuje i dolazak evroparlamentaraca sa Bilčekom na čelu, bit će deo ODIR-a. Jel su to adrese za opoziciju i potencijalna nezadovoljstva opozicije? Na naslovnim stranama današnjih medija, gde sam to videla, imamo nekoliko naslova koji se tiču opozicije. Uglavnom priča o tome koje probleme ima opozicija unutar svojih redova. Pa ne znam kako da vam kažem. Gledajte, mi smo i na sadašnjim izborima unazad 10 godina od tih nepravilnosti, to su bile relativno sitne nepravilnosti, dakle da, pojma nije zapečaćena kutija ili ovo ili ono. To što će biti dosta posmatrača, to je dobro. Između ostalog što i opozicija u slučaju da želi da negira to, imaćemo nadzor, nema tu ništa, pazite, izbori su javna stvar, nema tu ništa se grije, ako se budu svi normalno ponašali kako moraju po zakonu i po, ajde kažem, i po moralu da se ponašaju, neće biti tu ništa strašno. Ja se Viole von Kramon ne bojim, Viola von Kramon je još sada i sljedećim izborima više, i nije Viole von Kramon ni Bilčika neće biti sljedeći izbori za Savjet Evrope, dakle oni su apsolutni, apsolutno su luzeri, to je onaj sucker line, znate, to su ovi ljudi koji sljedeće godine na tim velikim izborima nemaju šta da traže u Evropskom parlamentu. Kažem, ja znam da će biti kako treba i da će da biti. Jedino što sam ja imam zamjerku, kod mene recimo ima bilo dosta birača pa se dosta čekalo i mislim da to da bi trebalo da se ozbiljno, da ljudi ne možete vidjeti 7 dan potrošiti u redu i čekati sat i po. A pogotovo ne sad kad bude bilo hladno. Pa dobro, kažem, pogotovo ne sad. Jedino da ne znam da li se sada organizovali malo bolje, prošli put su ljudi čekali po sat i po, što je neprihvatljivo. Zaista, nedeljom da imaš ti... Na kojoj opštini? Pa to je kod mene na Beogradu bilo u 10. gimnaziji. Baš smo ovako bili, baš smo bili nezadovoljni. Sad sam pitao i znam jednog čoveka iz te biračke komisije, pa sam ga pitao, pobogu, jeste rešili, kaže da jesu, vidjet ćemo. Da, to je dobro, tu bi se složila sa gospodinom Buhijom da što više posmatrača, to je onda su sigurni ti glasovi, niko neće moći da kaže da je nešto bilo nelegitimno ili da je bila pronevera možda glasova, jer negdje smo vidjeli da u prethodnoj kampanji su isto tako pokušali, ali nije im uspjelo, sada mislim više posmatrača nego što je bilo prethodni put, ali tu bi se samo i kratko nadovezala na vaše prethodno pitanje.
kada su bila na teški periodi i oko Kosova i Metohije i oko škole Ribnikar, sve što se dešavalo, negde smo videli da su se svi ti koalicioni partneri negde povukli. Oni su se sakrili za Vučića i njega su negde u prvi plan stavili kada je bila i COVID pandemija, da on sve saopštava, da on razgovara sa narodom preko malih ekrana, oni su tu bili negde šćućureni u senci i čekali su šta će da bude. Ako bukne plamen, oni su sigurni od tog plamena neće izgoriti. A negde su u prvi plan stavili predsednika Vučića, tako da mislim da bi se tu možda malo trebalo promeniti politika, da svako preuzme odgovornost onoliko koliko je to potrebno, jer svako mora da radi svoj posao. Predsednik Vučić ima dovoljno svojih, u stvari, angažmana koje treba da obavlja, neke druge stvari bi trebali da preuzmu malo i ti koalicioni. Dobro, a koliko onda u kampanji svi učestvuju? Oni zajedno, pošto vidimo najviše predsednika u kampanji. Pa znate šta, vi kada kažete Srpska napredna stranka, vi pomislite na predsednika Vučića. Kada kažete predsednik Vučić, vi pomislite na Srpsku naprednu stranku. Znači, to je nešto što je neminovno i to je nešto što ljudi tako vide. Ali dobro, predsednik naše republike je bio... Pitam vas, je li to strategija njihova? Pa moguće da jeste, ali zašto da ne? Zato što je to neko... Nije neko to ko je loš predstavnik te stranke, znači neko to on ističu ono ko je najbolji, znači ja pretpostavljam da svaka stranka ističe onog svog lidera koji je najbolji, koji ima poverenje građana. I zašto, na primjer, videli smo na prethodnim izborima negde da se Đilas nije pojavljivao, na primjer, recimo, nego isticao druge svoje predstavnike, a sada se on pojavljuje. Znači, tu sve idu verovatno ta neka određena istraživanja i raspoložene građana. Da, i vidjet ćemo, nismo imali istraživanje jedno nedelju dana, dakle, trik kampanje, predizborna trka prepuna neobičnih marketinških kreacija i ideja, o tome piše danas Blitz, pa onda imamo Čedomira Jovanovića, je li vam on interesantan uopšte u ovoj kampanji, pošto vodi jednu potpuno neobičnu kampanju, nekonvencionalnu po društvenim mrežama. Pa gledajte, ima to, ima čitav niz lidera od ovoga Milija što je juče inaugurisan, pa primali ste i Zelenski, ima neobičnu kampanju, da se razumemo. Dakle, to su ljudi koji su, pa, to su, Boris Johnson je bio jedan potpuno netipičan političar. To su neki štosovi, dakle, koji su očigledno se pokazuju kao relativno uspješni. Sada Jovanović je očigledno odlučio za to, ja to ne razumem koliko može biti... Jel dolazi to do vas? Pa kod nas, ne znam, vidite, u Argentini je uspelo. U Argentini vam je apsolutno uspelo, tako da, mislim, Argentina je jedina zemlja koja je sada traži dolarizaciju, raskida sa Rusijom, sa Kinom, to je jedina zemlja sada koja izlazi iz BRICS-a, to je sada zemlja koja gasi svoju nacionalnu banku, to je druga ekonomija u Latinskoj Americi, znate, to je... Mislim, ja razumem i čak i Milija, znate, imate drugu ekonomiju, imate okean, imate apsolutno sve prirodne resurse da bi imali kvalitetnu ekonomiju, a vi je nemate. Sad to je neko nasleđe i on pokušava sad to na neki način da promeni. Više pitam ovde koliko te društvene mreže imaju efekat. Malo imamo televizijskih reklama. Nekada ste pred izbore, pa da vam kažem, svi smo se radovali izborima. Kad kažem, mislim na medije. Nije se, znate, traje vam izborni blok, ako je ispod 8 minuta, nešto radite loše. Tu ima jedan ozbiljan problem. Tu ima jedan ozbiljan problem, ali to je globalno, to je svetski problem. Mainstream mediji, MSM, prema svim istraživanjima javnog mnenja, poverenje u masovne medije, dakle, u nasleđene medije, takozvano, je apsolutno ispod 30%, recimo, za televiziju, za pisane medije. Da, kod nas nije tako. E, gledajte, i to je taj problem što ljudi jednostavno neće da ulože tamo gde se ne gledaju, znači, a ovo u kampanjama, evo sad sam gledao baš, gledao sam ovaj rat u Gazi, pa onda imate njihova Human, se zove recimo izraelska jedna marketiška platforma koja služi za merenje uticaja za globalno uspešne ljude, recimo kod njih je bilo oko postova, dakle, bilo je 7,9 pro-izraelskih i 109 milijardi pro-palestinski postova. Dakle, to je apsolutno druga priča. Znači, imate nešto što govori televizija, nešto što govore novine, i imate nešto što je na društvenim mrežama. Tu govorimo, to su vrlo moćne stvari, od Twittera do ovoga Instagrama. Evo, Twitter je
Kažu sad da ima 10 miliona novih. Za jedan mesec dobio 10 miliona novih pretplatnika, tako što je recimo između ostalog vratio ovog Jonesa koji je bio još najgori teoretičar zavere otprilike od Sjedinjenih Američkih Država. Ali očigledno da su to dva sveta, apsolutno dva, znači nasleđeni mediji MSM koji govore jedno i koji su, čiji uticaj kudi kamo manji nego što predstavljaju i ove mreže koje imaju uticaj i zato je... Ajde da vidimo što su bili na mrežama, da vidimo kakve će rezultati imati. Vidjet ćemo, ne znamo, da, ne znamo, zaista. Ali ozbiljan je problem u celom svetu. Da. Hvala vam mnogo na gostovanju. 17. Izlazimo na birališta i nek nam je sa srećom da dobijemo ono što želimo. A vidimo se onda tamo od 18. pa u narednim danima. Hvala.